vama i za vama. Da, tako da ovo će biti zanimljivo, oni dvoje će sigurno i treba da komuniciraju, tako da... A kako ti vidiš eto tih narednih nekoliko dana, poznaješ? Pa vidim kao i sa što sam videla ranije, nikad me moj osjećaj nije izneverio, nikad nisam pogriješila, tako da... Taman za kraj da se sve onako stabilizuje, da dođe sve na svoje. A šta je to da dođe sve na svoje? I pomoći ćeš mi Miča, eto i da ja u svojoj glavi malo isto napokon... Da napokon ja izađem odavde onako kako treba da izađem, da nemam možda dilemu da treba ovako, da treba onako, nego da budem sigurna da treba sama. Tako da, eto, to je to ništa. Govoriš konkretno, ne znam kako su ostali razumeli o nekom njihovom pomirenju ili... S kim? Ko? Kristini? Ne, pa ovde ne, kad izađu pomirit će se, ali ovde će da izglede svoje uvrede i svašta nešto što se ovde desilo, tako da... Ja im to želim, stvarno. Uvek kažem, ja nikad nisam, čak i kad sam bila s njim dobra, govorila da to nije tako. Ja sam... Šta? Više si me ti vređala nego ona, iskreno ti kažem, ako već peckaš. Pa dobro, ona ti je žena, neće te ona vređati. Dobro. Reci malo, aj pogledaj malo na svoju stranu, brce. Zbog čega si ti nadrkala na mene, ajde. Bravo. Pa zato što pričaš kad si... Šta? Pesme. Ne. Da, jer sam naručio pesmu, Draste, Adio, Amore. Da, jeste. Nije tačno. Kako još priča istinu, onda možda pričaš. Tako da, Sloba ima problem u glavi, on ima psihički problem, što on, dečko, jedan dan ustane, priča jednu priču, a onda drugi dan ustane i nešto mu se svađa, sanja nešto pa mu se nešto poremetilo. Tako da, ja mislim da on posle ovog realite treba da ide na neko lečenje, definitivno. Ja treba na lečenje, idi ti na lečenje pre. Znaš? Šta? Idi ti na lečenje. Bre, pa ništa, neću ti kažem. Košarka, neću ti kažem ništa. Da, idi ti na lečenje, ti me goriš jednom lečenje. Pa ti idi na lečenje, ti ako se me jutro već naruči jednu pesmu. Ti znaš zbog čega sam se naljutio. Pa zbog toga, da. Ti si poremećen. Pa ti si poremećen, prišla si mi ovde. Neću se svađati. Hvala ti ako sam ja poremećen. Ti treba da isi. Opet radim isu svoju koju sam radila, ovako gurno me drugi stranu. Tako da je sad to. To radiš sve vreme. Kao to ću da radim, a to i tamo i treba diš. Tamo ti je mesto. Tako da, to je to. Da ja pokažem vas ima gde je mesto. Slobo Kristina, ako želite, možete slobodno da prokomentarišete ovo što je Luna. Ja bih zamolila velikog šefa da nam napravi presedan i da Miće možda nam ustupi hotel. Može, mene ti se može. Može, ja ću na hotelu. Što se tiče mene, može. Ođe ustupi hotelu, potrpite. Evo ja, mislim, ja ću ga ustupi hotel. Ja ću na hotelju, može. Može. Ja krevetom fotelja, ali samo da budemo... Pitaj, evo sad se pitaj Kaća, pola pitaj sad Kaća. Čuva nas je veliki šef. Sloba. Sloba. Da čujemo tvoj komentar. Na što? Naprimer, naš. Pa na ovo što je Luna rekla. Na ovo što Luna rekla, meni ovo iskreno ti kažem ništa, nije jasno. Jackson je bio sam ceo dan. Ja ceo dan prebrečao te besmi sad. Nije sramota, da. Da nije sramota. Molim? Juče pričaš, drugo pričaš, pričaš kao ja to više vređala. A šta sam ti ja to danas uradio, reci mi ti molim. Ti si dečko bolestan, ti treba da se hvališ. Ja bolestan. Ja se stvarno brinem za tebe, majke mi mole. Ti se brineš za mene. Ti svaki dan mijenjaš osjećanja, mišljenja, ti si bolestan. Šta sam ja uradio danas? Pa bolje da ti ne kažem šta sam ja uradio juče, šta sam ja uradio danas? Juče nije. Šta sam ja uradio danas? Neću ti reći. Šta sam uradio danas? Videla sam ja prvi put kad si ustala za pismo. Ponoš kore se ništa nije desilo. A ustani, reci jasno i glasno šta sam uradio, čaj si posvađala sa mnom. Pa zašto nemaš da kažem? Tako je. Zašto samo si dočekala jedva da se posvađaš sa mnom? Bravo, jeste, to mi je bila nama. Pa ustani, reci zbog čega si posvađala sa mnom, ajde. Dosadno mi je bila. Pa ja mislim da je. Pa jeste, eto, pravo. Iskreno ti kažem, ja mislim da je tako. Jeste. Jer ja danas... Ceo dana sam presedao sam u policiji. Ma ne zanima me bre, stripovao si se žešće, priče tamo na obraćaju. Ja si stripovao žešće. Ne obraćaj se meni, obraćaj se Katarini. Katarini, ma rekao si malo pre za stolom sve, bravo, opet si promenio ništa. Pa ti si svašta. Opet si poleteo, da. Bravo, ajde. Ajde, nemoj da mi se obraćaš, sad stvarno, nemoj da mi se obraćaš nikad u životu, iskreno. Evo, sad ti govorim, nemoj da mi se obratiš više nikada u životu. Da ti jasno, nikad u životu ne da si mi se obratila. Evo, pogledaj mi oči, nikad u životu. Bravo. Nikada. Svaka čast.
svaka tebi čast. Ništa ti nisam uradio danas. To mi je hvala, to je meni hvala. Za šta hvala? Ništa ti danas nisam uradio. Šta je meni hvala što ti meni uradio? Naručio sam pesmu jer mi se sviđa pesma. Od kad sam ustao, nemoj ti meni da uću otkoš. Ne ponižavaj se vi. Ja se ponižavam, pa ti sama sebe ponižavaš. Zbog čega se ti ljutiš? Stop, čuti tu. Ja se ponižavam. Da, Bože. Jer znamo svi šta radiš. Šta radim? Pa ustani i reci šta radim. Čuti tu. Nemam komentar dok ne ustane i ne kaže šta ja radim. Pa daj, da čujemo, čini mi se da je danas bilo mirno. Šta radim? Ajde, ustani. Šta radim? Znaš. Šta radim? Neću. Šta radim? Šta radim? Rako se ti se nogi. Šta radim, pitam te. Pitam, mene da bude sramota. Dajko, šta sam ti uradio ja danas? Aj, reci mi. Šta sam ti uradio ja danas? Šta sam ti uradio danas, reci mi. Šta sam ti uradio? Ajde, reci. Spavala si ili ne znaš šta sam ti? Šta sam ti uradio, ajde? Ha? Reci šta sam ti uradio, ajde. Neću reći, kaže, možda... Pa zato što nemaš šta da kažeš. Nemaš šta da kažeš. Ustao sam iz onog hotela, otišao tamo, sedao na onoj stolici. Pa šta sam ti, što se ti radio, si ti normalan, bre? Pa šta sam ti uradio? Da, Marijana, šta to sam, je. Šta? Nebitno, šta je to? Neću da kažem. Šta je to? Šta je to? Neću da kažem. Pa reci mi šta je, ja te molio da nastupaš sa mnom, šta je? Luna, ustani i reci šta je bilo. Šta sam ti ja sad uradio, ja reci, molim te. Šta uzi za drugoviziju? Što ćutiš? Pa sam ja sad neki, neka budala, neki paćenik, ljuda, molim, šta? Pa dobro, ti sumnjaš na nešto. Mislim, ako ti već nećeš da kažeš, mada relativno je bilo mirno. Ne znam da li za drugari ostali pretpostavljaju što je pitanje. Više niko ih ni prevedavamo. Pa dobro, ali verovatno ima neki razlog. Ja sam shvatio da je on pesmu naručio Kristini. Ja nisam prokomentarisao do sad. Jer u pesmi sam... Koju bre pesmu, Kristini? Ja pričam već od kad je izrazio, sam čuo pesmu. Pa Luna, je li to ili su te potrošno razumeli? Mislim, ne meni da to bila kraska. Rekao je da je ovo sa pesmom. Pa daj, ne, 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 Rasta je to posvetio svojoj ženi kad su se razumeli. Tako da ovaj... Nisam ja Rasta. Možda ona to... Ok, Kristina Ana, brate, znak. Jedna je Ana Koračeva. Neko ti si jedna jedina. Ti slobodimo. Znaš šta je? Gotoviš pesmu. Sram te bilo. Ja na majke. Tebi da si sviđa pesmu. Ostavim šta je. Pitajte Mariju Ana. Evo, pitam te šta. Ne znam ja. Ja nisam pričala sa Lundom. Ali mislim da je nešto vezano za nas, pošto kaže da nije vezano za pesmu. Ne znam šta za nas nije. Šta može bude vezano za nas? Ajde, svako neki reze. Ne obraćaj mi se, bre! Ne obraćaj mi se! Ne obraćaj mi se! Šta si rekao malo pre dva minuta? Pa ustani i reci šta je problem više! Neće da kažu, nemoj da mi se obraćaš! Pa nemoj da se praviš luda! Nemoj da mi se obraćaš više, bre, stoko jedna! Ne obraćaj mi se, ti svaki dan menjaš mičanje jedna! Koja je mišlja pro mene? Svaki dan menjaš! Jer si bolestan u... Ja bolestan! Voliš obe žena, ti si bolestan, bre! Ti si bolestan, šta sam ti uradio? Bolestan, ti si bolestan, bolestan! Ljudi, je vidio neko sve nešto danas pogrešno uradio? Je vidio neko nešto? Da, i on. Ne, hladi, hladi. Šta sam uradio? Ja, ona se iznervirala sad što si rekao da to ona više neće uradio. Ne, toga je. Ne, tvoje. A ne, pravim među dana. To je, sad sam. Ne, sad je rekao to da je u šoku zbog toga. Ne, šta sam ja danas uradio da bi se ti tako ponašao? Neću ti reći. Neću ti reći sigurno. Nema da mi se ovo, rekao si malo pre sve, sedi dole i ne obraćaj se. Jeste! Jesi ti tako, tako si ti, ti bolestan, ti ne možeš da se... Ja bolestan, pa reci zbog čega? Ne možeš da se držiš jedne stvari, ne omenjaš. Koje stvari? Ti si bolestan. Čega se ja ne držim? Ti nešto uveče sanjaš pa se istripuješ. Čega se ne držim? Šta je s tobom? Rekao si malo pre sedi... Pa reci šta je više i nerviraš me, brate. Drži se svoje reči jednom u životu, kad nešto kažeš. Ispuni to, pošto se nikada nisi držao svoje reči. Ne, ustani, reci šta je bilo. Neću reći. Reci šta je bilo. Ne, ali bitno. Da, bitno. Ne, nije bitno. Što? Ja sam se imao dok ti ne kažeš šta je. Da, ja neću reći. Pa ja sam imao dok ti ne kažeš šta je. Slobodno. I neće se ništa nastaviti, niti ću otići igde odavde dok ti ne kažeš šta je bilo. Slobodno. Koga ti praviš ludim? Koga praviš budalom? Koga praviš budalom? Koga praviš budalom? Koga ti praviš budalom? Koga praviš budalom? Šta sam ti uradio? Koga ti praviš budalom? Šta sam ti uradio? Čuti. Šta sam? Mu čuti tu, reci šta sam ti uradio. Ti posloni snimaka, nemaš nebe, ljudi ne mogu da veruju ništa. Pa reci mi šta sam ti... Sedi tu i čuti. Zbog čega si juče bila do jaja sama? Zbog čega? Pa zato što smo se dogovorili da budemo u cool odnosima i zbog drugih. A zbog čega danas nisi? Zašto ti nisi bio? Šta ja nisam? Ti nisi. Šta ja nisam ja došla, pročitam pismo, ti spavala u krevetu, ustala ovde. Ja ću je vratila. Šta pričaš ti? Dobro, razume, reću ti jednog dana, ajde. Luna, mislim da ni ti ne znaš šta. Neću ti reći. Neću ti reći. Pa mislim da ni ti ne znaš šta. Ja vrlo dobro znam šta. Pa reci mi. Ti znaš šta. Pa reci mi. Ja ne znam, evo, majke mi ti kažem. Znaš, neću ti reći. A šta sam mučiš ove ljude sad ovde? Ja sam tamo ustao i slušao pesmu, ti sam ustao. Zašto sad mučiš ove ljude ovde? Ne mučim ja, ti mučiš mene, devojko. Ma šta tebe boli dupe, bre? Šta mene boli dupe, što mene ti mučiš? Da. Šta tebe to zanima? Ako
Ne razumem. Mene ovde zajebava. Ajde, sedi. Luna. Ti jedi ovde sve nazajebavaš. Ja sam jebao sve. Ti nazajebavaš. Svojim mlađima. Evo, Filipe, Jacksone, Vojke, Mami. Da, tvoji drugari da kažeš. Šta sam ja jutro suradio? Šta sam ja odzvidala ti se pesma kad si ustao još i teo si da čuješ ponovo. To ja znam. Da nije, da je čuo samo delić pesma. Pa pola je pesme puštene. Ošte to nije poenta. Šta je poenta? Reci mi. Reci mi šta je poenta. Aj, reci mi. Prekida mi se obraćaš. Luna. Kako ti sad mimikom? To rekao sam. Kako mimikom? Ne, to mi je samo nešto što smo mi pričali, nevezano za to. A šta, molim te mi reci šta... Neću da ti kažem, nema da se dosta. Da li zato možda... Pa ja sad mogu da mi se ti...